ljudi moji, ja sam Živojin Stošić. Odavno sam otišao iz Niša, ali Niš mi je u srce ostao. I evo, posle mnogo godina, opet sam tu. Ovako se nekad pevalo u Nišu. A kako se igralo, to ćete tek da vidite. I staro i mlado se vatalo u oro. A palilulski teferić pun. Sve mladi momci i mlade devojke. Kad se samo setim. Kad uđeš u igranku, lele, život ko da je krenuo tek. Ko da mi se mladost vrnula. Zasvira frula, a ja mlado momče po panak sam zaigram. Digne se truba i krene oro. Nikad u Niš nije bio čovjek, a da ne je znao da uđe u oro. Nikad. A verujte mi, dolazio narod sa svih strana. Iz Tučinja, Bosilegrada, pa i sa Kosova. Često je moglo da se vidi i šumadinski opanak. U ove nošnje, ko da je neko ušio ceo naš narod. Jer nekad se znalo, oro nikad nije stalo. Kako u oro stojiš, taki si čovjek. Puno sit i lep, radostan i vesel uvek. I zato, deco moja, zapamtite, igrajte dok vas noge nose, dok u vama srce peva za svakoga koji će tek da zaigra. Ajte, u oro, da trupamo!